Thank you.
Samo malo se čujemo. Paraši, molim vas, ajmo svi. Je li to to? Ima li vas još? Ovi što kupuju piće tamo, ko ostaje? E, dobro. Ja sam Nebojša Popović, danas ću voditi. Dragi učesnici 10. vatarske regate,
Dozvolite mi da vas u ime Turističko-sportskog centra Zlatar, u moje lično ime, pozdravim i da vam se zahvalim što ste i ove godine došli da obeležavate ovu našu manifestaciju. Posebno ću pozdraviti, nećete mi zameriti, naše, neću da kažem goste, jer oni to već odavno nisu, naše prijatelje iz Nautičkog kluba Liman, koji već godinama dolaze da nam uveličaju i da nam pomognu oko organizacije Zlatarske regate. Plašili smo se vremena, međutim i vremena mi ide na ruku. Ja bih vas molio, dok smo na vodi, maksimalna opreznost, kolege iz specijalnog rezervata Uvac će obezbeđivati regatu. Vođa regate, kapetan regate je Nebojša Popović, glavni koordinator rezervata. Tako dok smo na vodi, molim vas, znači zbog vaše bezbednosti, zbog bezbednosti svih nas, svaku njegovu naredbu da se sluša. Kad se vratimo na kopno, onda ćemo da se veselimo i onda može sve ostalo. Još jednom vas sve pozdravljam. Da ne zaboravim da pozdravim i kolege iz Lav televizije koji su došli da proprate ovu manifestaciju. I želim vam da vam i ovaj dan ostane u lepim sećanjima i da ponesete lepe uspomene sa Radinskog jezera. Još jednom vas pozdravljam, hvala. Prije nego što počnemo da se organizujemo, ulazimo u čamče. Pozdrav za vas, prijatelji. Regata je otvorena. Želim nam dobro druženje, zabavu i da danas malo uživamo. Na ovom ipak mogu reći lepom danu. Prijatelj. Hvala predsjedniku. Imaju najlepši brkovi brko. Thank you.
samo nešto ti za njima. Već, već, za veru.
Predsjedniče, sam početak, ovako lepa slika danas, druženje. Izuzetna slika na Nadojinskom jezeru. Uopšte rezervat Uvac, 50 km nečeg što je jedinstvenog u Srbiji. Danas ćemo se zabaviti i... Moramo prići. Priđi malo. Da, malo žurikuje što se vodi, ali? Može. Trobaciće. Izuzetan dan na Radojinskom jezeru, na regati. Plovit ćemo do Užičkog mosta, ovo je u stvari jedan deo rezervata Uvac, preko 50 km nečeg jedinstvenog u Srbiji. Bili smo uplašeni malo za vreme, ali srećom čini mi se čak i da je idealno. Ovo postaje tradicija, prosto želimo da iskoristimo svaku priliku da našu opštinu, naše turističke potencijale, pogotovo rezervat Uvac i naše jezera, pošaljemo Srbiji, svetu, kad god se ukaže prilika i smatram da imamo čime da, šta da pokažemo i čime da se ponosimo. Nadam se da i vi sami možete u to da se uverite. Tako da ne. Dobro. Ovo je samo početak razgova pa ćemo nastaviti. Ajde ti. A dobro, ajde pošli dobro. Trubači, nema goriva, jeli? Jel nema goriva? Pa, žiraj bre! Ajde, kamer baš presuši ovdje. Sale, ići si živa duša. Pusti ti njih, ti ćeš samo da slika. Dajte mi, dajte. Ja nego jedan. Jao, kako odre, ja sam mislim kupać i sad se skidam. Ja sam gotov, spreman. Slači!
Pa sam ja rekao. Ja kad se bi vidio neko samo skije im fale, znaš? Skijanje. Tako je. Da nije me reke, ja ne bi se čuvali. Stigma.
Ja potonem ovdje. Pa za sada sve ide po planu. Dobro, slika ipak kao, dobra. Izvesti. Kako da ne, kako da ne. Mene lično kao organizatora, ja sam prezadovoljan kako je vreme juče bilo i jutros. Ovo dokazuje sve ova prelepa slika i nadam se da će do kraja sve biti ovako. U to ime živjeli. Živjeli. Pa ime isto, ko Bože srce. Oj, Brže malo. Mi volimo ovaj reku i mi smo sa ovoga štanda, mi volimo... Mi čuvamo prirodu, čuvamo prirodu. Slušaj, još 2 godine do ove lične karte trajne.
Hajde Bojani. Ovo je vrlo lepo i treba svake godine da se ponavlja. Šteta što nas je malo, trebalo bi malo više da... Kadi se malo, kadi se. Evo sreći da nas ima mnogo. Hajde, hajde sad, Brko, Brko, pili, pili. Lepo je što nas ima mnogo. Svake godine bolje bi bilo da nas ima još više. Baš je lepo, evo trubači su pored nas. Gdje prestaje obala, tu nastaje život. Ajde, čuvaj malo, čuvaj! Čuvaj, čuvaj! Bravo, Brko! Jovala, okreni se kamere s njima. Maši, maši, čao! Vane! Ovaj me pozdrav koštao 3 piva, pozdrav za Caku iz Užica i Marini Skvera. Stavamo 3 piva. Tako da se nešto puši, ti si ne puši ovdje. Ko da ti vidi koliko ima je Brka, ovdje nije, da je da Brka ide. Aj se Brka! Boga mi! Ajde, ajde, koć, ozbilj. Ali pričeva, čekaj, samo priči, nemoj da se stideš. Stali, sad. Da bi imali pravi efekat, da bi snimili. Ovako dolazi iz kojeg kluba, ili prvo učeš ovdje na ovoj regati, utisci? Pa mi kao rafting klub smo prve godine ovdje zajedno. Rafting klub, gdje ste mi? Rafting klub Liman i Zemun. Pa došli smo tu malo da kampujemo, da se družimo. Sreće pa danas vreme će nas posluži, da će Bog i tako. Je li napravljeno sa ovom? Pa nije, nije. Zajedno svi. Dobar trening ovdje? Ekstra, super. Je li prvi put? Ovdje? Da, da, da. I utisci? Pa sve super. Duši, ja se iz Nove Varoši, tako da sam ja domaći, ali doveo sam ovdje drugare malo da se družim. Ajde, ajde neko drugara da kaže, samo...
Pa nama se ovde mnogo stalo. Ne, ajde dajte nešto drugo da kažemo. Možemo nešto drugo. Evo, devojke, ja smo ovde prvi put. Doveo nas je Nenad koji je iz Nove Varoši. Mnogo nam je lepo i... Jel mogu ja da iskoristim priliku da pitam nešto Danielu? Danny, will you marry me? Yes, of course! Iz Beograda, iz Smedereva. Beograd i okrug. Šta reći, treba doživeti. Pa je fantastično, fantazija. Sve, sve je lepo. Priroda, ovaj pokret, ova energija, ovo što vas nosi, sve je lepo. Naravno. Ekipa, svi smo jedan trip. A šta da kažem, pa 30 godina sam na jezerima. Ovo je fantazija, samo ko ne poznaje, ne zna šta je to. Treba da iskusi i da vidi i da se oduševi, i da nikad više jezero ne napusti. Tako je. Dođi, idi. Lucu, idi i ostavi motor, dođi. Šta reći, ova lepota i priroda stvarno ne... fantastično, ljudi su prelepi. Šta drugo reći, pozivam iduće godine da dođu na regatu. Ne znam šta bi rado, volim izuzetno, a i Kokin Brod takođe. Ne znam šta bi još rekla, samo možda se dođi da se vidi, to je sve. Evo. Ajde. Od ova tri Vočka jezera mislim da ovo Radovinsko zaista je najlepše. Ovih 9 km u fantastičnom kanjonu pruža idealne uslove za odmor, za relaksaciju i današnja regata to potvrđuje. Oni koji nisu imali prilike zaista neka dođe. Evo mi koji smo kamperi ovde godinama uživamo svakodnevno. Pored znači Biloglavog supa, oni koji žele da peciju, oni koji žele da se kupuju mogu doći ovde i današnja regata će biti zaista poziv za sve one. Bravo. E, svaka čast, svaka čast. Jedin. Ja ne pijem, ne pijem. Sad vozim čavac, ne pijem. Baterija proradi. Bože. Znači, danas smo se skupili ovde da pokažemo kako se radi roštilj na... roštilj na naš način. Znači, prvo zakoljemo kuću. Kolji! Za kolji! Kolji kuću. Ajo, nema ne. A nema. Šta je ovo što se sada to? Ova ubija. Ova ubija. Ali? Evo, to je vrko. Ne, ne. A šta, vadeš mu slepo crevo, a? Ko će li taj rosti? Evo, polako.
Zrpite se malo, ej. Samo malo da jakne na vatra. Pioci, dunjau, pioci, izgori mi dunjau, pioci, dragi mi je vrlo. To su male tajne čari, brka, perku. Kako se je lego? Ej, gledajte na dvog. Gledaj, ako vidim sad, a vidim da je dobro. Zlogo, štuplo do puške, vidim da ne vajde. Daj, e, alo, pojedni, pojedni! Dobri! Ajmo, autoservis, autoservis, električar, Boban. Bojere, koji Boban, bre, pa prezučio motor, Boban, koji Boban? Ajmo, si pa ćemo, ajmo. Od autoservisa Danilović. Ajmo, sipa će vam. Koji je autoservis? Danilović. Bonko. Mama mu jezik, znate kvala dobro. Reci čvoru, a drži, ja sam ne dođu za čama. Ja duspam. Ajmo, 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 ajmo. Užete putu zbog Belogavih supor. Ono Zdravo,
puš pauze. Predlaže sad ja gore. Svi u šeširimo kolo. Evo predsjedniče, prvih 11 km. Prvih 11 km prošlo je kako treba, zdravlju, veselju, bilo je zaista veselo, sledi povratak, yes. Ali prvi utisak sa ovih prve ovaj etape. Utisci su izvanredni, kanjon Radojine izuzetan, specifičan na svoj način. Vidjeli smo malo i orlove, uživali, odmorili se. Prosto imam utisak da ne umemo da uživamo, ne umemo da živimo u ovoj blagodati. Sve nam je Bog i priroda dala ovdje, kao što i sami vidite, ali eto, rijetko smo u principu tu. Vidim da su ljudi zadovoljni. Ovo je samo jedan prvi deo, sad ćemo da se vratimo, da se malo izveselimo dole, tako da se nadam da će dan biti izuzetan. Može ovako. Evo, prva etapa ovih 11 km, zaista impresivna slika. Svi su veseli, svi su zadovoljni. To govori ovdje, evo, svi su se okupili. Šta reći? Pa, ništa već neviđeno. Kao što ste mogli sami da vidite, ovo samo ima Zlatar. Naši biseri, najveće prirodno bogatstvo Srbije su Zlatarska jezera.
ovaj jedan deo sad koji smo prošli 11 km, bilo je baš fenomenalno. Zadovoljan sam, to najbolje pokazuje i raspoloženje ovih ljudi na čamcu. Sad se vraćamo istom maršrutom i ono što je glavno, čeka nas vojnički pasulj i druženje sa trubačima. Dobro. Ova impresivna slika i ovo prelepo druženje i ova 10. jubilarna regata sigurno je ujedno i pozivnica za sljedeću 11. da dođe možda još 10 puta više ljudi. Pa evo sad ću otkriti, mi se već i spremamo ozbiljno za sljedeću 11. regatu. Zbog vizitorskog centra koji se radi na Kokinom brodu nismo bili u mogućnosti, to je naše najveće jezero i tu imamo najviše plovila. Tako da dogodine u saradnji sa kolegama iz rezervata organizujemo jednu veliku regatu i igre na vodi na Kokinom brodu. Znači to će biti ekskluzivno, na vrijeme ćemo pokriti medijski i ne sumnjam da ćemo privući veliki broj posjetilaca. Ko? Za sljedeću godinu je najavio, tako da imaš u samo mozgu. Malo je. Vistinski centar to najavio, to je sljedeći godinu. Dobro, sljedeći godinu. Ovaj, poznica zajedno sad. Ajde, samo se predstavi funkciju, da bi mogli potišati. Može. Koordinator Čuvarske službe specijalnog rezervata Uvac u Novoj Varoši, Nebojša Popović, a inače danas sa rangerima rezervata organizujemo tehničku podršku, odnosno tehničku organizaciju ove regate, Zlatarska regata 2011. na jednoj od tri hidroakumulacije koje se nalaze u specijalnom rezervatu prirode, Radojinsko jezero. A za dogodine smo planirali nešto spektakularno, otprilike što će se spremati, čuti i videti na Zlatarskom jezeru posle otvaranja prelepog vizitorskog centra koji se nalazi na obalama Zlatarskog jezera, koji će u ovoj godini biti završen, a do godine ćemo napraviti nešto spektakularno, specijalno, regatu sa motorima, nešto što zahteva posebnu organizaciju, igre na vodi, trubače, kompletan sportsko-turističko-zabavni program i nešto što do sada, mislim, nije ni viđeno. Svaka čast kolegama koji rade to na Drini, ali oni to rade bez motora, van brodskih, brodskih, mi ćemo to odraditi otprilike sa nekih 750 van brodskih, što van brodskih motora. Imamo ogromnu podršku lokalne samouprave i u istoj organizaciji zajedno sa Turističko-sportskim centrom opštine Nova Varoš, lokalnom samoupravom kompletnom, znači opštinom Nova Varoš, verovatno će biti uključene i ostale organizacije koje su vezane za prirodu i život u prirodi i to je ono pravo. Nadamo se da će to da prođe u najboljem redu, normalno sa maksimalnim obezbeđenjem i pažnjom, da svima bude lepo, a da se sve to završi bezbedno. Hvala. Kako ispred? Evo, poštovani gledalci, posle pređenih 11 km usledila je kratka pauza i naravno povratak na branu. Slika sve govori, bilo je zaista veselo, tu su i neizbježni trubači, sve je onako proteklo ovih prvih 11 km kako treba. Sledi povratak i naravno druženje do kasno u noć na brani. Mora da tu ostaneš. Ajmo.
ovaj se utopio. Ostaje...
Bilo je predivno. Da, družili smo se sa prirodom. Bilo je predivno. Još nije završeno. Idemo na pasulj. Treće poluvreme. I na treće da utiske rezimiram uz dobru hranu. Šalim se malo, naravno, u stvari i ne šalim se. Nadam se da ste vi mogli da se uverite kako je priroda tu, da je čuvamo, da uživamo i da imamo što da pokažemo Srbiji, Evropi. Bilo mi je zadovoljstvo danas na ovoj regati. Da. Do godine se priprema jedan spektakl na Kokinom brodu, kako organizatori najavljuju. Biće to pravi spektakl, dakle, očekuje se... Hoće. Iduće godine je Kokin. Iduće godine je Kokin brod. Vama da se zahvalim što ovo lepo pratite, promovišete. Nadam se da će iduće godine to biti još na Kokinom brodu gore i veličanstvenije, da kažem, i brojnije. Mada je danas zaista bilo, po mom mišljenju, zaista je bilo odlično. Televizija? Regionalna televizija Lav iz Užica. Lav iz Užica. Ja sam iz Smedereva, živim na obali Dunava i vrlo sam navikla na vodu, vodu jako volim, ali ovakav užitak kao što je ovaj današnji bio na regati nisam skoro imala. Čini mi se da me najviše impresioniralo to što sam videla dva beloglava supa. I zaista, kad znam da im je promer krila 3 metra, da su to džinovi prelepe, zaštićene ptice, to mi je nekako bilo najimpresivnije. Momci su svi bili sjajni, cijela ekipa je bila prijatna, kompletna organizacija odlična, prezadovoljna. Spomenka Tomašević iz Smedereva. Sad kad bi došao da igrali kolo jedno, a? Nemoj pasulj bez mene, alo. Ja sam ti kost. Sipa još pasulj. Mene ne usnimiš, ništa nisi uradio. Još. Dobar. Vezana četiri ili posebno? E, alo. Od muzičara tu. Nemoj ovo, ovo će pašća da jedu. Tako se pravi pašća. Pesme može. Jeste, ajde. Ja znam Dragane Mirković. Ko još ima ovo? Dragane Mirković, da. Može. Daj, daj tanjir, jebote, ne drži govor. Ajde, daj ljudima da jedu, bre, gladni ljudi. Koji dole? Ima. Zna pasu. Dođe ovdje, bro. Čuješ se tu. Imate šansu da ne radite. Thank you.
Ima kredite obaveze na putu. Koja je televizija?